Mi se zalažemo da se izvrši ta stvarno suštinska decentralizacija. Da vi ovde u Aranđelovcu donosite odluke o vašoj daljoj sudbini, o razvojnim planovima, a ne da vam to neko nameće sa strane. Vi najbolje znate šta je dobro za vas. Vi najbolje znate šta treba da radite i u kom pravcu da razvijate svoju opštinu. Ma koliko da nas ima, neke i pet. Ako verujemo ono što radimo, to je snaga, to je moć.